Da. Znaš kada Amerikanci dođu da jedu i pljeskavice da slikaju... i onda budu u fazonu daćete mi sve od priloga i onda su dobra, ajde, evo ti ono curi na sve strane, zagrizu i onda budu u fazonu pa ovo ne mora prilozi, kaže ovo meso ima ukus. I onda lako, čisti se. Ovaj, da, da, da.